Poštovani gledalci i kolekcionari, dobrodošli u još jednu epizodu otvaranja kesica na mom kanalu. Danas ćemo da radimo nešto malo drugačije. Danas neće biti kesice u pitanju. Danas nešto skroz, apsolutno i izuzetno drugačije. Oh! Danas otvaramo sličice, ali iz Coca-Colinih flaša, odnosno ovih flašica od pola litre. Tako da lupite like, koliko ovo teško, lupite like, ostavite subscribe, zato što danas ćemo vidimo šta ćemo dobiti iz ovih ovde flašica. Doduše, nećemo otvoriti svih 12, 6 sada, 6 za sledeći video, to će biti, ja mislim, fora. Sad čekajte samo trenutak, ovo ćemo, znači ova polovina za neki drugi video. A ovih 6 divnih flašica Coca-Cola ćemo danas da otvorimo i da vidimo šta ćemo dobiti iz njih. Tako da, lupite like, ostavite, jako je komplikovano raditi s ovom kamerom i s ovom mom skalamerijom koji mi se nalazi oko mene. Ali da, imamo 6 ovih Coca-Cola flaša. Coca-Cola flaše izuzetno skupe, već smo pričali o tome da su negde oko 75 dinara u maloprodajnoj vrednosti, odnosno maloprodaji. Inače, ono što je najvažnije napomenuti i ono što je najtragičnije zapravo s ovogodišnjim Coca-Cola flašama, jeste to, nešto su sličice zalepljene ovako kako su zalepljene, nego što Coca-Cola nema ukus Coca-Cola uopšte. Znači, Coca-Cola apsolutno više nema ukus Coca-Cola i to je ono što me najviše nervira u čitavoj ovoj priči. I isto tako, ukoliko idete po supermarketima, vidjet ćete da gomila ovih ambalaža je otvoreno i otpakovano, zašto deca idu po supermarketima i bukvalno odlepljuju ovo dok ne nađu sličicu koja im treba. Tako da, ja sam to vidio jednom klinci da rade, pa sam bio u fazonu, kao mogu bi ja ovo da, da pokupim, ništa su klinci našli, tako da sam našao Angel Di Mariju u jednom od tih flaša. Ovde stvarno ne znam šta će biti, znači ovde može biti strava, može biti katastrofa. Isto tako, ovo što radim, nemojte raditi kod kuće, molim vas, zato što ja jednostavno ne mogu da se... vidimo šta nam je prvo. Jaj, prvo što smo dobili je duplikat, čoveče, ne mogu da verujem. Prvo što smo dobili je Son. Son nam je duplikat. Ah, evo ga ovde. Znači, prva sličica za danas, Son, duplikat. Sjajno smo počeli, apsolutno fantastično smo počeli. Mislim da će, da mi ovo nagoveštava šta me čeka ovde danas. Tako da, danas neće biti neko dugačko ili ono pretjerano naporno otvaranje. Prilično jednostavno, prilično bez drame i stresa. Da vidimo što smo dobili ovde. Jesmo spremni? Moram im tehnika za otvaranje ovoga, takođe će biti. I šta smo dobili? Još jedan duplikat. Lozano. Dobili smo Lozano, ovo nam isto duplikat. Jao Bože. Jao Bože, dve flaše, dva duplikata, jao Bože. Jao Bože, ovde 150 dinara u nepovrat. Nadam se će neko želiti da se menja za ovog Lozana, najiskrenije. Znači, nadam se će neko želiti da se menja za ove sličice. Ali evo ga ovde Lozano, evo ga ovde Son. A za vas koji skupljate digitalni album, imam nešto za vas. Izvolite, besplatni digitalni kod za 3 kesice, iskoristite, budite brzi, onaj ko bude najbrži dobit će 3 kesice za džabe. Tako da srećno svima, brzi prsti, brzi prsti. Niste očekivali, a? Niste očekivali, ali nema veze, ja sam zato očekivao. Očekivao sam da ću dobiti sve moguće duplikate, zašto je to moja sreća na kraju krajeva. Ajmo da vidimo još jednom, da vidimo ponovo, da li ćemo ponovo dobiti nešto što imamo ili ovaj put dobijamo nešto što nemamo. Da imamo ovdje, evo malo bolje ovako, evo ovako, može čak biti bolje. Možda mi ovo donese bolju sreću i šta je sad? O, ovo nemamo! Ovo nemamo, Eden Hazard iz Belgije, Hazarda smo dobili fantastično. Ovu sličicu nismo imali. I ne kažu kod nas u Srbiji džabe treća sreća i evo je naša treća sreća definitivno. Odlično, odlično, dobili smo Hazarda. Znači makar jedna sličica koja nije duplikat, to je sjajno i fantastično. Dobro, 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 njega ćemo isto staviti ovako ovde. Dobro, dobro, tri. Tri flaše smo sredili. Ostalo nam je još tri flaše. Na pola smo puta današnjeg otvaranja. Ovo će biti jako kratak klip. Ali opet, kratak, ali zanimljiv. Nisam želio, ne mogu da otvaram 12 ovih flašica, zato što gadi mi se da gledam prazne ove flašice bez ambalaže. Baš onako da gledaju tužno. Pogotovo što ovu Coca-Cola više ni ne mogu ni da pijem, najiskrenije. Zato što je ukus... Ukus ovogodišnje Coca-Cola je apsolutna katastrofa, ali dobro, da imamo što smo dobili, da imamo i dobili smo još jedan Lozano, moguće, duplikat, dupli Lozano. Nisam srećen, iskreno. Iskreno, ovo mi nije trebalo u životu, ja mislim.
Ja mislim da mi ovo nije trebalo u životu, najiskrenije. Najiskrenije, ovo mi nije trebalo u životu. Ali ono što je trebalo vama jeste još jedan kod za digitalni album. 3 kesice, iskoristite ovaj kod. Srećno svima, budite brzi, budite brzi. Niste očekivali, ja znam da niste očekivali, ljudi nikad ništa ne očekuju na ovom kanalu. I zato su Milanius iznenađenja najbolje. Idemo četvrta, odnosno ovo mi je peta zapravo. Ovo mi je peta. Peta flašica Coca-Cola. Molim te Bože, daj mi nešto, da, što nemam. Molim te, samo da ne bude, samo, bilo šta, samo da ne bude duplikat. Može, jesmo spremni? I nemoj da me zajebavaš. Opet, dupli duplikat. Dobili smo dva dupla duplikata, ali ovo moguće. Hazard, jao Bože. Jao Bože, ljudi, grom i pakao. Bukvalno grom i pakao, ovo je nevjerovatno. Imamo dva Lozana, dva Hazarda. Dva Lozana i dva Hazarda. Da li je ovo, da li je, neko me zajebava ovde 100%. Neko me ovde zajebava, definitivno. Okej, poslednje za danas. Poslednje za danas. Ako budem dobio još jedan duplikat, bukvalno otvorit ću i ostalih šest bez zajebavanja. Znači, najiskrenije, i ostalih šest ću otvoriti. Glupa Coca-Cola, znači, ovo je tako glupo što su ove godine ovo uradili. Znači, ne znam, stvarno katastrofa. Stvarno katastrofa. Ajde, vidimo. Imamo šesta flašica Coca-Cola. Šta će mi doneti šesta flašica Coca-Cola? Ajde da vidimo. I ovo nemamo. Sergej Milinković Savić. Sjajno. Sjajno, igrač Srbije, Sergej Milinković Savić. Koliko je ovo dobro ispalo. Sjajno, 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 sjajno. Okej. Okej, iz šest flaša dobili smo 4 duplikata i 2 sličice koje zapravo nismo imali. Sergej Milinković Savić, hvala Bogu da sam dobio nešto dobro. Milinković Savić, vrhunski igrač zaista. Dobro, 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 okej, okej. Sada već možemo da kažemo da je ovo bilo pristojno otvaranje, iskreno. Da ih stavimo ovde, da imamo što smo dobili u današnjoj epizodici, kratkoj epizodici. Ma da znate kako, sad se trenutno razmišljam, mislim da bi trebao da otvorim sve zapravo. Mislim da bi zapravo trebao da otvorim sve, najiskrenije. Neće ovo biti polovična epizoda, nego idemo dalje, zato što zbog... Da nismo dobili Sergeja Milinković-Savića, verovatno bi prekinuo... Ali idemo dalje, ljudi, nek ide život, jednom se živi, čekaj, ova ne, ova je već otvorena, idemo dalje, jednom se živi, idem i ostali šest. I tačno me sada zanima koliko ću dobiti glupih duplikata, tačno me, znači kupio sam paket od 12 ovih Coca-Cola flašica, mnogo je para koštalo, mnogo je para, znači nećemo da pričamo o tome koliko je para koštalo, ne želimo da pričamo o tome uopšte, nemojte mi pišete u komentarima, Milane, mogao si da uđeš u prodavnicu samo da skineš sa ambalažom, mislim da kupuješ toliko Coca-Cola. Znači, nemojte to mi pišete. Nemojte to mi pišete. Okej, malo se ova sjebala. Ajde, imamo što smo dobili dalje. Idemo dalje. Idemo svih 12 da otvorimo. Okej, i... Dupli Sergej Milinković-Savić. Dupli Sergej Milinković-Savić. Eto. Trebao sam da prekinem. Trebao sam da prekinem kad sam bio u hajpu. Kad sam bio u hajpu, trebao sam da prekinem. Najiskrenije. Kako sam se sjebao, brate? Kako sam se, brate, sjebao? Kaka greška mladog Milaniusa. Kaka greška mladoga Milaniusa. Ali dobro, ajmo, znači, ćemo dobiti onda i Sona duplikat. Možda ću dobiti i Sona duplikat. Ajde da vidimo. Ajde, imamo šta je sljedeće. Šta je sljedeće? Molim te, samo da bude nešto što nemam. Samo da bude nešto što nemam. Molim te, molim te, molim te. Ovo neće da se odlepi. Ajmo, ajmo, opa, Lozano, treći Lozano. Ajme, zajebavaš. Treći Lozano. Kaka prevara, brate. Kaka prevara, ja nemam reči, brate. Pogledajte ovo. Dobili smo 3 Lozana. 3 Lozana smo dobili, gledaj. Kaka skemčina, ja ne mogu da verujem. Ljudi, znači, ukoliko stvarno mi bude ovde, znači, iskreno, ovaj, ja ću da počnem da promovišem da otvarate, jebote, ove flašice u supermarketu. Šta vas boli briga? To je, brate, Coca-Cola problem posle, brate. Znači, ovo stvarno nema smisla, najiskrenije. O, ali ovo ima smisla, ovo mi treba. Ovo mi treba, Luka Modrić, to nam daj, to nam treba, odlično. Luka Modrić nam je falio, njega nismo imali popunjenog. Fantastično, daj mi Luku Modrića, bre, to volim da vidim. O, daj mi kockastog. O, okej. Ostale su nam još 3 flašice, ali pre toga, evo ga još jedan kod. Dobre, danas sam raspoložen. Luka Modrić je zaslužen za to, znači... Još jedan kod, 3 kesice, uživajte, budite brzi, budite brzi, budite brzi. A mi ajmo dalje. A mi ajmo dalje, da vidimo.
Da vidimo. Šta ćemo dobiti sad? Šta dobijemo sad iz ove etikete? I opet Sergej Milinković-Savić, jel moguće? Jel moguće još jedan? Imamo tri Lozana, tri Milinković-Savića. Dobro, makar je naš igrač, ako ništa drugo. Makar je naš gore list, ako ništa drugo. Znači, ne mogu da verujem, brate, ovo je katastrofa, koliko duplikata se dobija, brate. Iskreno, koliko se duplikata dobija, ovo nije zdravo. Najiskrenije nije zdravo. Ajde da vidimo šta smo dobili sad još ovde. Vidimo šta smo dobili još ovde, ljudi. Iskreno, ono, baš sam onako smoren, ali vidimo šta smo dobili iz ove etikete. Još jedan Sergej, ma daj, ne zajebavaj me, brate, koji kurac je ovo, brate? I me zajebavaš, 4 duplikata sam dobio. 4 duplikata sam dobio, gledaj ovo. Gledaj ovo, brate. Znači, samo duplikati i na kraju će, u koje pare, ajmo kladionice, napišite u četu. Samo smo dobili jednog Sona. U pare mogu da se kladim da će morati dobijemo Sona. 100% dobijemo Sonu posle, ovo je poslednja. Poslednja koja je kola flašica, 12. flašica, znači, dobijam 100% Sona, zašto Sona imamo samo jednog. Ajde vidimo. Imamo posljednja etiketa za danas. Lozano. Ne mogu da verujem. Znači, ljudi, iskreno nemojte odraditi. Nemojte da kupujete paket Coca-Cola da bi dobili sličice, dobit ćete gomilu duplikata. Ovo se apsolutno ne isplati raditi, nemojte ovo da radite. Znači, dobio sam fazon od 12 flaša, dobio sam samo 3 sličice, brate. Znači, radite ono što rade klinci po supermarketima, odlepite, boli vas dupe. Znači, ovo je stvarno katastrofa, brate, pa realno. Znači, u suštini dobili smo 4 igrača samo. Dobili smo Lozana, dobili smo Hazarda, dobili smo Sona i dobili smo ovog Modrića i dobili smo Sergej Milinković-Savić, izvinite. Znači, 5 igrača smo dobili. Milinković-Savić, Luka Modrić, Son, Hazard i Lozano. To smo dobili od toga fazona, ono, svi su mi pola, njih su duplikati, imamo praktično, samo sam 3 futbalera dobio koji su mi trebali. Samo 3 futbalera, ostalo sve, vidite koliko duplikata, brdo duplikata. Tako da imat ću, ako ništa drugo, imat ću da se menjam, ajde, imat ću za menjanje, eto, ako ništa drugo, imat ću za menjanje. Ljudi, mnogo sam pukao para za ovaj video. Lupite like, ostavite subscribe. Kažite svoj baki, svom najboljem drugaru iz osnovne škole, srednje škole, drugaru iz klupe, pošaljite ovaj video, neka pogledaju, neka lajkuju. A mi ćemo se ponovo vidjeti u narednoj epizodi. A do tada mi budite, što bi rekao Sergej Milinković-Savić, do tada mi budite pozdravljeni!